kada pogledamo rezultate košarkaškog kluba u prethodnih nekoliko sezona, onako samo statistički gledano, ova sezona bi bila super. Znači, u ABA ligi imamo jedan poraz i to kažemo na strani. Dobro, možda sa nekom razlikom, ali nije tako strašno. Igramo Evroligu posle dosta godina, napravili smo par pobeda. Međutim, meni je teže sada nego što je bilo tih prethodnih sezona. Imam neki, ne znam, bukvalno teže sve pratim i teže podnosim ovo što se dešava. Da li je to tako i kod tebe ili ipak ne? Pa, bilo je tako i kod mene, sinoć posebno, međutim, svi smo mi otišli, po meni, na tu stranu, da smo, s obzirom da nas je derbi očekivao u Euroligi i stalno smo u tom nekom Euroliga modu i praćenju toga, svi smo smetnuli sa uma da je naše najvažnije takmičenje ove sezone ABA Liga. I onda kad sam to danas ponovo konstatovao, sa aspekta učešća u Euroligi i sledeće sezone, to zbog toga pre svega mislim da je ABA Liga naše najvažnije takmičenje. Nekako mi je lakše, a ako imam neku bojazan, imam je s obzirom na nedeljni derbi, novi derbi koji nas očekuje u ABA Ligi. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, moj Partizane. Dobrodošli na crno-beli randevu. Hvala puno na početku našim super tekst donatorima od prethodne epizode. To su Savo, Kuzma i Damjan. Hvala puno, momci. Evo, posle, da kažemo, malo duže pauze, prosto nekada morat ćemo da pomerimo malo ovaj termin podcasta zbog privatnih stvari, vraćamo se, međutim, možda ne baš u toliko dobrom raspoloženju. Čujo, derbi je odigran u Evroligi. Mislim da ćemo na tome najviše da se zadržimo. Partizan nije uspeo da se revanšira za poraz u ABA ligi. Kako si ti video tu utakmicu? Meni je onako bilo dosta teško sve to da pratim. I pored kraja, onako cela utakmica je bila teška za praćenje. Da, pa moram kažem da sam uopšte samu utakmicu dočekao u veoma nervoznom i negativnom raspoloženju zbog svih ovih dešavanja koji su bili danima između utakmice protiv budućnosti u ABA ligi i ove utakmice u Euroligi protiv Zvezde. Zbog svega toga što se dešavalo sa navijačima i to mi je ovako dosta me negativno me naelektrisalo, tako da sam bio veoma nervozan. I onda kad je utakmica počela, onda mi se raspoloženje kretalo onako od toga kako smo igrali, kako je rezultat tekao. Tako da, košarka je jednostavno sport u kojem najviše bole ti porazi u posljednjim trenucima utakmice, baš kao što se svi najviše radujemo i pamtimo ogromna slavlja posle nekih velikih pobeda, takvih istih pobeda, dakle u posljednjim sekundama u raznim takmičenjima. Tako da, u tom smislu me zabolelo. Međutim, kažem, rekao sam to i u uvodu ove epizode, mislim da je dobro, i to je Željko Obradović juče rekao, da se ove utakmice sad nižu na svaka 2-3 dana i da naravno mi ćemo ovu epizodu posvetiti derbiju, ali već u nedelju nas čeka mnogo važna utakmica u takmičenju koje je praktično ipak najvažnije za nas ove sezone. Tako da, eto, pričat ćemo dalje, ali kažem, mislim, sinoć je bilo sigurno teško svakom navijaču Partizana kad se onako izgubi, ali moramo da guramo dalje i da se pod hito nakon velike pobede protiv budućnosti u ABA ligi i u ovom narednom derbiju u ABA ligi u Ljubljani protiv CDVita Olimpije potvrdimo da pobedimo tamo i onda će sve izgledati mnogo lepše za ubuduće. Hajde nekako, eto, baš da zaokružimo tu priču što si rekao oko te atmosfere i svega toga. Ja ovo doživljavam, Partizan je doživio poraz na terenu, ali mislim da je Partizan doživio poraz i van terena. Znači, bukvalno na svim nivoima, a da ne govorim i unutar šta se dešavalo, pre svega mislim na to između navijača i predsednika kluba. Onako, ja ne mogu da verujem da posle toliko godina, znači, svi znamo te igrarije, svi znamo ta saopštenja, znamo šta će biti. I klub uđe tako fleksibilno i tako opušteno u ceo taj duel i na kraju popusti u svemu. Ne znam, mene je to baš razočaralo. Pazi, to ti sve govori da je tu bilo jezivih pritisaka na klub. Znači, to je i malom detetu jasno, da je apsolutno došlo naređenje od ozgo iz vrha države, da to
Znamo svi ko vedri oblači ovde po svim pitanjima i nažalost i kad je sport u pitanju, tako da očigledno je tu bilo velikog pritiska. Ono što sam ja bez... Pazi, ja razumem na neki način te ljude u klubu, njihovu situaciju, nije jednostavno. Ja to pričam, znači uopšte nije jednostavno, ni u fudbalskom klubu, ni u košarkaškom klubu, ni u bilo kom drugom našem klubu. Mi živimo u jednim, ovo su neprirodne okolnosti za bavljenje sportom. Ovo nije normalno, mi nismo, nemamo ravnopravne uslove za sport. Jednostavno je to tako i to traje već dugi niz godina. I sa tog aspekta razumem, ali ne mogu da razumem jednu drugu stvar. Ti izlaziš onda sa nekim kao kontra saopštenjima i govoriš jedno, tvrdiš jedno i onda kad se desi to, pre nego što se desi to drugo, ovaj ti uzvrati i kaže nije tako, nego je ovako kako smo mi rekli, ti onda učutiš. Učutiš i da kraju se ispostavi da je tako kako su oni rekli. Znači da će imati toliko svojih navijača, da će imati odvojene sektore. Znači, klub, po meni uopšte medijski nije dobro reagovao na sve ovo. Znači, moraš da proceniš svoju situaciju, svoj položaj, šta možda kažeš i šta možda ispuniš prema armiji svojih navijača, a šta ne možeš da ispuniš. Mislim da je bilo mnogo pametnije prema navijačima Partizana reći, znači, naš je stav takav, takav i takav, ali je situacija takva i takva i mi živimo tu gdje živimo, da će za ovu utakmicu biti drugačije. I što je najbitnije, imao si priliku da, ako tako nastupiš, da kažeš, u ostalom, mi smo se bunili kada naši navijači nisu mogli da uđu onda u Barceloni, razumeš, da to povežeš na taj način i to bi ljudi shvatili. Koliko god ja bio besen i ti bio besen, mi bi se onda kad bi bili na taj način podstaknuti, mi bi shvatili o čemu se radi i mislim da bi bili, da bi bilo manje gneva među ljudima. Jer mi smo recimo... Kako ne ovo ispalo? Ovo je ispalo baš kao... Da se, ne mislim, ovo je ispalo bukvalno... Šta god poželiš, oni će dobiti sve po svom. Tako je, bukvalno ovo je, ti se pitaš ni za šta. Znači ti se kao klub pitaš ni za šta i to ti je jasno pokazano u pripremi, u najavi ove utakmice. I da ne govorimo oko onih principijelnosti, sad izvini, mesta, numerisana ovo, ono, ej, sad dolaze gostujući navijači naš, mi ćemo malo da vas pomerimo, pa nećete biti na svojim mestima. Ajde, ne, mislim, meni to nikad nije bilo, meni je bilo glupo što je to sve numerisano, da se razumemo, ali samo govorim s te strane principijelnosti. Druga stvar, niko neće ući bez karte, ovo, ono, ja ću iz prve ruke ti kažem, ulazili su bez karte. Znači, sve... Onako, sve je palo u vodu. Cela ta neka maska je pala u vodu. Jedino, eto, to smo ti ja komentarisali privatno. Eto, mi smo ispali gospoda. Ja mislim, nikakav prekid utakmice nije bio. Mislim da im dlaka sa glave nikome nije falila. Čak koliko sam video... Dobro, ajde, ne mogu da kažem, bio sam sa preke strane. Ali, recimo, nisam primetio da su nešto igrači Zvezde specijalno gađani ili da su imali nekih problema, nisu, da su se povlačili sa klupe i to nisam video. Čak nisu imali onu zaštitu, znaš koju imaju obično pioniru, ono. Tako da, eto, ispali smo, gospodski smo izgubili. Glede, mislim, mi smo navijači pa možemo malo slobodnije da komentarišemo. Ja sam lično očekivao više vređanja, s obzirom na sve ono što je bilo prethodno. Čak i to vređanje bilo vrlo malo. Znači, apsolutna atmosfera bila super. I znaš šta mene još, kako se zove, čut? Pazi, juče atmosfera u dvorani bila tokom utakmice gotovo kao da zvezdnih navijača nije ni bilo. Jer je arena takva, jednostavno da tih koliko, 500, 600 ljudi koliko je bilo gore, jedva da se čuju, oni ne mogu da se čuju. To nema sad veze, ja pričam sad, partizanovi navijači su glasniji od zvezdini, žešći su, opasovi, neću, nema veze. Slično bi bilo i obrnuto. I ja se nadam da će biti, da će se to i videti na licu mesta, jer očekujem da Zvezda kad bude domaćin u Euroligi, protiv Partizana, evo neka i ona onda dođe u arenu, neka bude opet toliko ljudi i neka bude kako se zove, 600 navijača Partizana i mislim da bi to bilo posle ovoga, mislim da bi to bilo korektno. Ja to ne očekujem, znači, izvini, ali ja mislim da neće. Pa dobro, videćemo, pazi, videćemo, jer sada ovako nešto što je odlično proteklo sa strane tog navijačkog ponašanja publike, tih efekata i to je sada i Euroliga videla. I sad ćemo imati i tu i Euroligu na našoj strani što se tiče svega toga. Znači, ali hoću ti kažem nešto drugo, vratit ćemo se, samo teo sam ti nešto drugo da kažem. Znači, zašto ne razumemo ovako pogrešan nastup Partizana u javnosti? Zato što su mogli da budu svesni, oni su to sigurno znali, ja sam se juče uverio to kad sam gledao utakmicu. Znači, apsolutno je Partizan bio imao domaćinsku atmosferu juče u dvorani, pored par stotina zvezdnih navijača gore tamo. Jer kažem ti, konfiguracija arene je takva da tih par stotina ljudi apsolutno ništa ne predstavlja.
Ma vikali od prvog sekunda do posljednjeg, ništa, oni se jednostavno ne čuju u odnosu na sve ovo drugo što se oko njih u tom zvučnom smislu dešava. Tako da, apsolutno Partizan tu nije bio uskraćen za neku domaćinsku atmosferu, imao je, znači i to je bio još jedan argument da oni slobodnije nastupe prema svojim navijačima, jer pazi, mi smo 11.500 sezonskih karata prodali, ti imaš obavezu prema tim ljudima. Ti imaš obavezu i prema tih 30, 50, 100 ili 200 ljudi koji si morao da, kako kažu, da relociraš sa tih mesta gore. Ja sad ne znam koliko je njih moralo da bude premešteno, ali sigurno je bilo par stotina njih koji imaju gore karte na tim mestima, jer to nije samo taj sektor, nego je to i sektor levo i desno koji je ostavljen kao tampon zona da bi odvojio Partizanovu publiku od ovih njihovih navijača. Tako da, morao si da nastupiš nekako, ne? A ne da posle, na dan utakmice, ono, par sati pred utakmicu staviš saopštenje kao bit ćete usmereni na druga mesta i to. Mislim, to tako se ne postupa prema ljudima koji kupuju sezonske karte. I eto, mislim, to je što se tiče kritike, što se tiče pohvala na račun publike. Mislim, naravno, navijanje nije bilo tako žestoko i ne može da se očekuje da bude tako žestoko u areni kao u nekoj drugoj dvorani kao što je Pionir i to. Ali mislim da je bilo okej, naravno, nije to onako kako je to bilo ranije godina, tamo sećamo se i 13. i 14. da ne pričamo o 2010. i o Makabiju u borbi za Final Four u areni i to. Ali je bilo okej i naravno, ne postoji normalan čovjek koji neće da pozdravi to što nije bilo nikakvih prekida, nikakvo ubacivanje nekih predmeta u teren. Kažem, i vređanje je bilo vrlo malo, znači tog verbalnog nekog delikta. Tako da, sve u svemu, to jeste pozitivno, kažem, sve ovo što je bilo u pripremi i to kako se sve po medijama plasiralo kad su u pitanju navijači, to apsolutno sam nezadovoljan tim i eto, to treba da bude nauk, mislim, za klub, da u budući u ovakvim situacijama mora drugačije da se postavi, mora mnogo iskrenije prema svojim navijačima da se postavi, ima obavezu prema njima, ima 11.500 prodatih sezonskih karata i jednostavno mora drugačije da bude. Evo, baš to što si rekao, složio bih se s tobom, posebno to za navijanje, ali onda kažeš, recimo, nije bilo kao što je bilo ono protiv Makabija za Final Four. Naprimjer, to je isto bilo u areni, tako da ne možemo da kažemo sad kao hala je uticala na to. Kažem ti da mi se čini da je atmosfera prosto takva zato što je se promenila malo struktura Partizanove publike. Da, pa moguće, to... moguće, ali bez obzira na to, mislim da mi dalje imamo dosta edukovanu publiku navijačku, košarkašku. Moguće to što kažeš da ima tu i dodatnog nekog fenseraja i ljudi koji ranije nisu dolazili na košarku i ne poznaju toliko košarku, ali mislim da se zadržao gro publike, da su to ljudi koji razumeju košarku i da ima tu puno navijača koji su baš onako košarkaški navijači. Nego što ti znaš, kad imaš toliki prostor i toliko ljudi, mnogo više nego u Pioniru, i kad su došla neka i malo druga vremena nego pre 10 ili 15 godina, da se ta struktura izmenila i sigurno se izmenila. Apsolutno si u pravu po meni. Ali, jednostavno, mi mnogo značajan prihod ostvarujemo ovako. Ali to mi je jasno, ali gledaj, to je taj rizik. Evo, ja ću ti reći zašto si to kažem. Ja sam išao na mnogo Donalde, derbija. Nismo mi juče izgubili utakmicu, niti smo izgubili bilo koju prethodnu utakmicu, ni protiv Milana, ni protiv Valencije, zbog takve publike u odnosu na publiku pre 15 godina. Nismo sigurno. To nema veze sa našim porazom juče. I, znaš, da ne udemo sad široko u to, promenilo se, skupe su karte, sve je ovde poskupelo, život je skuplji sa svih aspekata, pa iz tog finansijskog, i sve to stoji, ali, kažem, nismo mi zbog toga, da ne dajemo sad preveliki baš značaj toj atmosferi. Bila je domaćinska atmosfera juče naša, bez obzira na 500 ili 600 navijača Zvezde, i to je to. Bilo je solidno, ali nije ono, nije bilo na ivici incidenta, nije se režalo, ja ti kažem, ispred mene su se jele kokice. Tako da, znaš, ja to ne pamtim, to mi je bio prvi put. Ali nismo zbog toga izgubili, sigurno nismo zbog toga izgubili. Nismo jednostavno zbog toga izgubili, nismo izgubili zato što mi smo stvari sami sebe juče pobedili i to je razlog naše poraza. Znači, mi smo bukvalno u sav respekt prema svakom klubu Evrolige i prema Crvenoj zvezdi koji ima jako dobar tim, izuzetno širok roster i to, mi smo juče bukvalno sami sebe pobedili. Da pređemo malo na teren. Da, mnogo košarkaša kao da se nije pojavilo na prethodnom derbiju. Pozitivni utisak po meni, definitivno Lesor, i stvarno morao bih da pohvalim Madara, koji je grešio, ali pokazuje stvarno i borbu i zalaganje, imao je nekoliko sjajnih poteza. Međutim, Čujo, znači, uopšte mi nije problem da kažem, Naneli, Egzum,
Janđušić, ja ne znam gde su oni bili. Znači, ja se sećam neki jedan koš Anđušića i Egzuma u posljednjoj četvrtini. Naneli, mislim, nije dao ni jedan poen. Ja nisam imao snage, gledam statistiku posle utakmice, tako da onako vrtim film sada. Prosto mi je neverovatno da na takvoj jednoj utakmici oni baš ništa ne pokažu. Da, mislim da se zaborio dvojicu igrača, a to su pre svega Papa Petru i mora se istaći i Mali Vukčević. Kao pozitivan. Znači, ajde da podelimo ovako. Da. Ajde ovako da kažemo. Imali smo nestvarnog Lesora u prvom poluvremenu, pogotovo, znači pričamo o tome. Imali smo jako dobrog Papa Petrua, posebno u drugom poluvremenu. Papa Petru odrađuje defazivno posao u odbrani neviđeni. Ja ne znam sada, ali zamolio bih nekoga ko bude ovo gledao i ko je u situaciji da to uradi, da sabere poene koje naša ekipa primila sa Papa Petrom na parketu i bez Papa Petrua na parketu. Ima tamo onaj plus minus, onaj indeks, sad ne znam, ali on se odnosi na to kad se sabere ovaj drugi aspekt. Znači, interesuje me koliko smo poena primili kad je u petorci bio Papa Petru i koliko poena smo primili kada nije bio Papa Petru. Hoću da kažem, njegovo delovanje na parketu se odražava na odbrambeni efekat cele ekipe. Pritom je on juče imao i poenterski učinak, samo da pogledam, Papa Petru, znači šutirao je 5 od 7 za 2 poena i šutirao je 1 od 3 za 3 poena. Znači, jako dobro. Znači, 15 poena, kako se zove, ali pre svega defanzivno. Znači, Papa Petru juče, apsolutno drugo poluvreme. Što se tiče Madara, pola-pola. Znači, ono, nije odigrao briljantno, nije odigrao odlično, odigrao je vrlo dobro. I imamo ovog Malog Vukčevića koji je odigrao juče, evo vidim ovde, 13,5 minuta. I imao je imao je lepih 6 skokova, imao je tu i neke asistencije i jednu izgubljenu loptu. Znači, za takvog mladog igrača, jako me boli ona trojka što mu nije priznata kada je sviran prestup, bukvalno delić sekunde pre nego što je on odape onu trojku. Mnogo bi mu to značilo i našoj ekipi u tom trenutku, ali eto, to je to. Da, kažem, slažu bi se to za Madara, ali stvarno pre svega meni oduševila je njegova energija, zato što ovi drugi nisam video takvu energiju odlično. Kao kod njega, to što je on pokazao. Momak. Morat ćemo da se dotaknemo kapitena. Ne znam. Evo, ja ću čak postaviti sada. Mi smo malo pričali nešto na tu temu. Postavit ću u gornjem desnom uglu. Možete vidjeti taj klip ako kliknete. Ne znam. Meni je to i dalje... Ne znam. Kako ti komentariš onaj kraj? Njegov. Ma on je izgubio ličnu utakmicu. Znači, Kevin Pater... Ja volim igrače koji su hrabri, koji su ono košgeteri, koji... pripaljuju, koji ono, uvijek su, ja stvarno volim takve igrače i on je nama i doneo nekoliko bitnih pobjeda prošle sezone i to, setimo se samo i Juventu, da onog derbija Eurokupa u našoj grupi u Beogradu, Pioniru, kad smo igrali. Međutim, Žalgiris je on sad dobio, izvini, sad u areni on je... Ili Žalgiris sada, na tu utakmici nisam bio, pa nisam je gledao se posle snimku, pa sam sad zaboravio da je pomene, nisam bio tu, mislim da smo... Da, bio sam u Nici sa fudbalskim klubom, baš isto su veče igrali. Tako da, ali Kevin Pater juče lično izgubio utakmicu. Znači, imao je, ajde što imao dve otvorene trojke, i ovu tamo, to ćemo posebno komentarisati na samom kraju, pre posljednjeg zvezdinog napada, ali i pre toga na minut do kraja, imao je dve otvorene, potpuno otvorene trojke, on je promašio, čak i onu prvu trojku koju je promašio, bukvalno se vidio kad izbacio loptu iz ruke da ta lopta ide ovamo levo na obruč, da neće ući u koš. Ali to, okay, to svako može se desiti, to nema veze. Ali odbrambeno njegovo ponašanje, one dve trojke Vildoze, koje Vildoza prvo je smanjio sa 4 na 1, a poslije kad se je Papa Petru dao, povećao našu prednost na plus 3, onda je onom drugom trojkom Vildoza izjednačio, to su isključivo krivica Kevina Pantera. On, njega nije bilo tamo gdje trebao da bude, i onda, znaš, onda se u sećanje vrati ono kako je, šta je radio u Vitoriji protiv Baskonije, kako smo primili onu trojku za produžetak. Tako da, ja mislim, slobodno mogu kažem, ovaj bilans 4-8 bi, da je Kevin Panter bio juče i u Vitoriji makar malo odgovorniji prema svojim kolegama, prema timu, prema klubu, mi bi danas bili na 6-6. Tako da je on isključivi krivac za jučerašnji poraz. Što se tiče druge njegove promašene trojke, ja razumem da tebe... ponese to kad stojiš tako sam pa ti niko ne prilazi. Ali čovječe, ti si profesionalac, ti si iskusan igrač. Ti gledaš na taj sat.
Ti si video da ostalo, kad si primio loptu, ostalo je 17-18 sekundi. U stvari možda i manje, 16 sekundi je bio. Ne možeš ti ako držiš posle loptu do kraja, ne mogu ni ništa da urade. Znači, skoro da imamo loptu do samog kraja. Ti ne smeš da šutiš, jer ti ako daš tu trojku, svašta može se desiti u prostoru. To je Mića Berić u analizi rekao, ali da nije rekao. Mislim, to svako ko prati košarku zna. Ti si morao tu loptu da prigrliš, da sačekaš, da razumeš, da vidiš šta će oni da rade. Možda bi oni pravili faul na tebi. Možda pa bi ti onda kao siguran penalđija dao dva poena, pa bi onda imali mi luksuz i da pravimo prekrš, da opet imamo zadnji napad, mislim milion kombinacija neki. Ali ovo što si ti uradio, ti si faktički, znači njima poklonio ovaj, pobedu. Jer videlo se da ćemo i onda da branimo, da nećemo da pravimo nikakav prekršaj, oni su uzeli loptu i Vildoza je mnogo kvalitetan i dobar igrač, strašan igrač, i jednostavno krenuo je silovito na ulaz, 2-3 puta je tako već poentirao. Kad su naši skočili svi na njega da ga izblokiraju, kad ima šanse da ugrozi koš, ugleda je sa igrača desno, dao je, i sad to što je ovaj pogodio iz ugla, težak šut i, mislim, ono, bez obzira što je bio slobodan, Lede je zakasnio, znači, ovo je pogodio, je prethodnih, ne znam, 5-6 šuteva je promašio, ovo je pogodio i to je kraj. Ali to je isključiva krivica Kevina Pantera. Dakle, on je izgubio utakmicu. Ali sad izvini, samo samo ti kažem. Moram ovdje da stanem, zato što radi se o Panteru i to. Da li je to isključivo krivica Kevina Pantera ili je njemu data toliko sloboda? Očigledno ima preveliku slobodu. I onda dolazimo i do Željka. Ja Željka obožavam i Željko po meni, znači, on je Željko najslužniji što mi igramo u Euroligu. Uopšte, bez Željka mi je u Euroligu ne bi igrali sigurno. Bez dileme. Znači, to 100%, znači svako ko krene da napada Željka Obradovića da bilo šta priča od njega, znači stvarno neka se, ono, mislim, daj čovjek, neka nam se skloni. Znači, mi bez Željka Obradovića ne bi igrali Euroligu ove godine. Znači, dosta više, kraj polemika o Željku Obradoviću i njegovoj stručnosti, ali kad komentarišemo konkretne stvari ovo, ono, očigledno je da on ima preveliku slobodu. I mislim da bi tu slobodu Željko posle ovakvih stvari koje se ponavljaju, ovo nije prvi put Panteru, da bi jednostavno tu slobodu morao da mu uskrati. Na koji će način on to da uradi? Da li će on njemu da uzme traku, što je bi bio veliki jasan signal? Ili će da mu na neki drugi način stavi do znanja da ne postoji niko, pa ni Kevin Panter koji je veći od ovog tima i ovog kluba, koji je bio prvak Evrope, koji je igrao na još 3 Final Fora pored ovoga, koji je osvojio 3 evropska velika trofeja u to doba koji su zvali Kup Radivoja Koraća, koji je dao brdo asova i igrača i trenera i za kuću slavnih i koji su igrali u NBA-u. Znači, ne možeš tako se ponašaš. Znači, mora da, mislim da će da će Željko nekako reagovati što se tiče Pantera. To je, da neće, znači, nema šta. On stvarno on pokazuje što ti kažeš, posebno tim možda ponašanje van terena, da je profesionalac, da on sluša trenera uvijek to, ali u tim nekim momentima to je ono, to kad on krene nešto da siluje neke teške šuteve, da uvijek mora da ispadne heroj, i češće se to loše završavalo nego što se završavalo dobro. Da ti kažem, još ima jedno možda ima opravdanje, a to je što on igra i na i dosta i na nekoj poziciji playa, znači on se nešto, on ne igra onu svoju prirodnu poziciju. Mi, verovatno bi to drugačije izgledalo da mi imamo Aleksu još tu, pa da on nije toliko sa loptom, nego da, znaš, on izgleda u svojoj psihi, drži loptu jako dugo i onda kad drži jako dugo, onda misli da mora i da završava, zato što je najviše lopta kod njega. Znači, jednostavno ne sme toliko slobodu da ima, ne sme da bude on pojedinac važniji od tima. Ja verujem da će Željko naći načina da njemu tu slobodu, preveliku slobodu uskrati, a sad kako će to biti, na koji način će se to desiti, znaš, ima tu raznih mogućnosti. Tako da ostavi bi to njemu, najboljem treneru Evrope, svih vremena, i očekujem da se to desi. Ma, ne, nema dileme, znači to ništa, da se ja pitam, sada mogu da potpišem ceo život do kraja da gledam Željko bude u Partizanu, potpisujem odmah, niko drugi ne treba da dođe, ni ne zanima me, samo govorim o ovo jednom slučaju. I moram još jedno da ti kažem, moram još nešto, da ne bude samo da se sve slomi na Panteru. Ja bih se isto malo pozabavio i psihom Zaka Ledeja. Gore znači, dole, gore dole. Ne, ali Zaka Ledeja i derbi. Da, znači, nema. To kako se Zakle Dej ponaša u derbijama, kako on u derbija delu odsutno, ja ne znam, ja bi, moram malo pogledati, jesi ti čovjek, imaš neki problem, jesi ti plašljiv, o čemu se radi? On delo je toliko uplašeno, toliko odsutno na derbijima da to nije normalno. Da mi njega nismo gledali u nekim drugim izdanjima, u nekim strašno dobrim izdanjima, u nekim strašno dobrim izdanjima u jakim utakmicama protiv jakih rivala,
Ja bih onda rekao, bro, to je taj Zakledej, to je... O. Ali taj igrač koga smo gledali u prethodnim klubovima kako je igrao i u našem dresu kako je igrao neke velike utakmice, a kako igra protiv Zvezde u derbima, kako se ponaša, to je neverovatno. On je ono delo odsutno, preplašeno ono, u fazonu kome dovede ovde. Znači, čoveče, moraš malo i ti drugčije da se, da pokažeš malo više te neke žestine, neke volje, želje, neke krvi. Znači, totalno je beskrvan. Znači, neverovatno. Dvojica igrača koji bi morali da budu naši glavni aduti. Mi smo igrali juče bez dvojice najzvučnijih, najkvalitetnijih igrača kad košarkaški te stvari u pitanju. Apsolutno. Posebno ja tu moram da dodam i Nanalija Egzuma. Ja razumijem da nekoga ne ide. Bo, onda, da, brate, da. Nešto, ne znam, baci se, što si rekao, napravi neki incident, nešto, nešto pokaži, da, ono. Oni su tako, ne znam, mislim... Slažem se, Naneli kao da je došao, kao da nije uopšte potrefio halu. Ma da. Tako je delo, kao da jednostavno nije potrefio halu, nije potrefio sport. Eksum isto slično, mislim. Mi smo jednostavno u prvoj četvrtini juče u kojoj smo odigrali stvarno na jednom energetskom nivou jako dobru odbranu, nismo to dobro materializovali. Imali smo jednoga Matijasa Lesora koji ludačku energiju ima, borben je, ono što se kaže, ostavlja i srce i sve živo na terenu, ali Matijas Lesor nema taj košarkaški kvalitet da to valorizuje dodatno kroz poene. Znači, mi smo puno tih njegovih skokova imali dome napade, ali nismo valorizovali kroz poene, što kroz njegove promašaje nakon skokova, što kroz pogrešne pasove, što kroz neiskorišćen napad od strane drugih njegovih saigrača. Tako da ovaj, prva četvrtina je završila, Zvezda je mogla da bude mnogo zadovoljnija sa ovaj, prvom četvrtinom od nas, iako su mi imali vođstvo. Druga četvrtina je bila nešto što je bilo katastrofalno i tu su veliku ovaj, ulogu tu odigrali ovaj, i Trifunović i ovaj, Anđušić i ne znam ko je još izgubio par lopti. Znači, takve smo imali nekih jezivih grešaka ovaj, i u napadu i u odbrani i jednostavno nedopustivih 29 poena koje smo primili u drugoj četvrtini. Poluvreme. Gubiš 7 razlike, u velikom si šoku. Zbog toga što si imao takav start silovit, imao si dvocifrenu prednost. Ulaziš i igraš treću četvrtinu, ono, vraćaš se. Potpuno se vraćaš u život, dolazi se do utakmica na ono, plus 2, 0, minus 2, tu smo, znači igramo i tako završava treća četvrtina. Ja sam bio zadovoljan trećom četvrtinom. Stvarno sam bio zadovoljan trećom četvrtinom, ovaj, jer sam mislio da će možda tolika šok da bude za nas na poluvremenu da će se ovi odvojiti možda i na 10 i 12 razlike, što je onda mnogo teško stići, međutim mi smo uspeli tu. Četvrta četvrtina, krećemo također dobro, držimo taj egal, prelazimo u vođstvo, 4 razlike, Panter onda daje teo 6 razlike, onaj izraskok, onaj dvokorak, time out i šta se dešava, znači mi branimo njihov napad, oni imaju skok u napad, ovaj Martin koga nismo mogli juče da zaustavimo, daje na 4, smanjuje 4 razlike, napad se gubi, smanjuju, Panter kreće u prvu grešku, odlazi od Vildoze, ovaj daje trojku, 1 razlike, Papa Petru 3 razlike, opet Panter ne odigrava kako treba odbranu, ponovo Vildoza sam, egal. I onda ovo što smo već opisali, znači ovo na kraju, znači to, znači nevjerovatno je šta je Partizan uradio u zadnje 2 minuta. I kažem, znači bez ikakve želje da ni podaštavam kvalitet ovaj, rivala juče, i to Partizan je bukvalno juče sam sebe pobedio. I to je ono što najviše boli ovaj, od svega. Eto, možda ta atmosfera koja je vladala pre početka utakmice, da kažem, između uprava kluba ili između navijača, ne znam ni ja više između koga, ovaj, definitivno nije oslikala stanje na terenu. Onako, pa ja ne mogu čak ne setim nekih grubih faulova, tehničke greške, mislim da treneri nisu pravili, onako, izjave maksimalno korektne s obe strane, ne znam, evo, jesi ti zapamtio nešto, ja mislim da je sve proteklo onako, da nije moglo korektnije. Super je sve bilo sportski, među igračima isto bilo sve sportski, mada igrači nisu ni ranije imali nekih problema, ne priče sad ponašanju ono Kalinića prošle godine nakon završetka play-offa i ona provokacija i to, ali u principu igrači na terenu, oni su najmanje tu bili sporni u prethodnim ovim mečevima kada su ti neki ti incidenti u pitanju, ovaj, bilo je sve sportski, sve okej, okay. Ovaj, ja sam pažljivo slušao konferencije za medije posle utakmice, ovaj, i moram nešto da kažem, mi smo ovde svi navijači Partizana, odnosno... Ja i ti smo sigurno ogromni i velika većina ljudi koji ovde gleda i njima se pre svega obraćam. Međutim, ja moram da pohvalim Duška Ivanovića, trenera Zvezde, za njegovo ponašanje.
Znači, taj čovek, za ove mlađe navijače Partizana da kažem, to je čovek koji, koga navijači Partizana i tekako imaju razloga da, aj, prejak izraz, da kažem, da ga mrze, nego hoću da kažem, on je u igračkoj karijeri bio neko ko je bio naš veliki sportski protivnik na terenu. On je bio jedan od jako bitnih igrača Jugoplastike koje u vreme stare Jugoslavije, znači tih 80-ih godina, posebno tog kraja 80-ih godina, kada je Partizan najveće svoje rivale imao u Ciboni, a onda nekoliko posljednjih godina postojanja Jugoslavije u Jugoplastici, Duško Ivanović je bio bitan šaf te ekipe. On je, jesu Toni Kukoč i Rađa napravili najveće karijere posle i sve, Duško Ivanović ni približno nije toliko karijeru imao, međutim bio je jako, jako bitan i mnogo puta je utakmice među Partizana i Jugoplastike upravo on presuđivao u korist Jugoplastike. Tako da navijači Partizana s tog aspekta bi imali mnogo razloga da budu kivni na njega, ali opet kivni zbog neke druge stvari, znači samo zbog njegove igre i njegovog doprinosa da Partizan izgubi. A međutim, pored toga, taj Duško Ivanović kad je došao za trenera Zvezde, niko se od navijača Partizana nije ustremio na njega, nešto počeo da mu, ja bar nisam primetio da je on vređan od strane navijača Partizana. I taj isti Duško Ivanović dolazi juče, to je njegov, znači već drugi derbi protiv Partizana, ovaj put pred Partizanovim navijačima. Ponaša se i u pripremi utakmice i u najavi i na terenu skroz korektno, maksimalno profesionalno radi svoj posao, nikoga ne provocira, niko ništa ne izaziva, ništa, ne dobija ni jednu ružnu reč. Prva rečenica koja mu je nakon izlaska s terena, kad ga intervjuisala ovaj sport kluba, maksimalno korektne izjave, pohvale publici. On je rekao, on je već na terenu rekao pohvale publici i onda, znaš, ono, čovjek se zapita koga on misli, on verovatno je hvalio ove svoje navijače. On dođe na konferenciju za medije i kada mu je postavljeno neko slično pitanje, on kaže, ja sam i na parketu rekao, sad ću da ponovim sve pohvale navijačima Partizana. I onda je bilo jasno da je prvi put mislio na njih. Što je i logično, jer naši su navijači bili tamo u većini. I kaže to što kaže. I sad ti imaš situaciju jednu, gde se trener Zvezde, Duško Ivanović, ponaša tako kako se ponaša, znači gospodski, i tako biva i tretiran od strane navijača Partizana, koji su najveći rival njegovog kluba. Oni se prema njemu ophode gospodski. I ja sam uveren i sledeći put kad bude Duško Ivanović došao sa Zvezdom na meč protiv Partizana, gde će biti Partizanovih navijača, opet niko neće vređati Duška Ivanovića, niti će mu bilo šta reći. Aj sad obrnemo situaciju. Ti imaš jednog Željka Obradovića, koji je došao i od prvog trenutka se ponaša gospodski. Isto kao što se Duško Ivanović ovaj kratak period ponaša od kada je trener Zvezde. Nikada ružnu reč ni za koga iz Zvezde nije rekao. Ponaša se krajnje primereno od prvog dana od kada je došao u Partizan. Jedino mesto u Evropi gdje taj Željko Obradović dobije uvrede, to je kad ode sa Partizanom da gostuje Crvenoj Zvezdi. Tamo mora da ga štite policija, štitovi, tamo ga se pljuje. To je rađeno i dok nije došao u Partizan i dok je bio trener Fenerbahče kad je igrao protiv Zvezde u Euroligi. Šta je taj čovjek uradio Zvezdi, osim što je sportski pobeđivao, na isti način kao što je i Duško Ivanović juče nas pobedio i još ubedljivije, još zasluženije nas je pobedio pre 10-15 dana kad smo igrali u ABA ligi. Šta je Željko Obradović uradio da bi njega bilo ko vređao? Ništa. Ništa. I tu vidimo razliku između navijača Crvene Zvezde i navijača Partizana. Znači, Partizanova publika ima taj košarkaški nerv, znači, pošto pričamo sad o košarci kao sportu, i Partizanova publika zna da prepozna neke stvari koje protivnički navijači očigledno ne umeju. Ja bih volio da mi kaže samo neko, šta je Željko Obradović, čime je on izazvao bilo koga iz tabora Crvene Zvezde da se ustremi na njega i da ga vređa. I to sam, baš na primjeru Duška Ivanovića, na suprotnom slučaju, primjera Duška Ivanovića, njegovog ponašanja i ophođenja navijača prema Partizana prema njemu, baš sam to zato iskoristio da postavim ovo pitanje. I ne znam, mislim, evo neka mi neko kaže, možda sam ja prespavao sve ove godine, možda je Željko Obradović, ne znam, uvredio Crvenu Zvezdu na milion nekih načina, možda im je svašta rekao, evo neka nas neko prosvetli, pošto mi ne znam. Ali hoću da kažem, znači sve ovi incidenti koji su bili, sve to dolazi iz jedne kuhinje, sve to dolazi od strane jednog čoveka, ali je žalosno i ne bi to imalo uopšte takvog uticaja sve, da taj čovjek nema uticaja na masu tih nekih ljudi koji vjerojatno ni sami ne znaju zašto vređaju najtrofejnijeg trenera u istoriji evropske košarke. I to sam eto morao da kažem. I još jednom, svaka čast Dušku Ivanoviću na njegovom ponašanju od kada je došao u Zvezdu i to kako se ponaša, posebno u ovom slučaju, znači kada je Partizan u pitanju, kada su derbi utakmice u pitanju. Eto, to sam hteo da kažem i hvala ti što si mi dao vremena i prostora. Ma, ništa, mislim, očigledno ništa on nije uradio, samo
moja neka pretpostavka je da ga osjećaju kao, kao najveću pretnju po Ali ja ti kažem, Duško Ivanović nema šta da ga osjećamo kao pretnju. On je i kao igrač bio naša velika pretnja. Slažem I se s tobom. on se pokazao kao pretnja ovo. Sem toga, Duško Ivanović je imao i rezultate u, kao trener. I on je pretnja samim tim što je došao na, u Zvezdu, a mi znamo šta je sve uradio u prethodnom periodu. I on ima uspehe kao Željko Obradović, ali je imao i tekako respektabilne rezultate u Evropi i u Euroligi sa, sa klubovima koje je vodio, sa, sa, ne znam, Pao, a pre toga naravno mnogo više još sa Baskonijom. Dakle, on je pretnja isto nama. Sportska pretnja velika. I evo to se vidi po njihovim rezultatima od kad je on došao. Nije to tek tako, znači, sigurno je tu njegov uticaj najveći. Tako da, imamo pretnju prema kojoj se ponašamo sportski i gospodski mi, a oni imaju pretnju prema kojoj se ponašaju, da ne kažem kako, kao najveći džiber. Znači, jedini teren u Evropi gde Željko Obradović doživljava uvrede i gde ga se gađa svim i svačim, to je Pionir kada Partizan gostuje Crvenoj zvezdi. Nigde u Evropi to više nema. Svuda maksimalno respekt i poštovanje i korektno ponašanje, kao što je juče bilo ponašanje navijača Partizana prema treneru Crvene zvezde Duško Ivanović. Eto. Nema šta. Slažem se s tobom, nego čuju da mi vidimo šta ćemo mi dalje. Dobro, mi se svi nadamo da će Aleksa Avramović da se vrati. Ne znam, neke prognoze su bile neki januar, nešto, ne znam. Što pre, samo neka se vrati. Međutim, možemo li mi da napravimo taj neki preokret u ovoj ekipi? Mene sad već to malo brine. Ne znam, mislim, oni su pokazali da oni definitivno mogu mnogo bolje. Posebno ako, ako su raspoloženi, ako je veći broj igrača raspoložen, oni stvarno mogu da pobede, ja mislim, bilo koga. Posebno domaćem terenu. Apsolutno. Apsolutno. Ali nekako ova situacija brine. Ne vidimo tu reakciju. Pazi, mislim, imamo... Evo, možemo, nismo se dotakli, mi smo izgubili od Valencije. Mi smo pre toga izgubili od Zvezde. Dobro, pobedili smo budućnost, tu je delovalo kao da se malo, da malo izlazimo iz, iz te krize. Da kažem, dobro, pre toga oni porazi od Reala i Barcelone, nema veze što su to takvi klubovi, ali mnogo poraza si nanizao, a ne vidi se neka reakcija. Kod tih igrača, posebno tih koji se najviše očekuje, koji su dovedeni tu da bi mi ove godine pravili rezultat. Gledaj, Donalde, ako je nešto u ovoj, nakupilo se tu poraza, ali po meni je bolje što je taj grot tih poraza bio u Euroligi nego u ABA ligi, jer da je obrnuto bilo bi po meni mnogo gore. Znaš, mi moramo shvatiti, nama je ABA liga stvarno najbitnija, mi moramo je uslovno rečeno male utakmice sve u ABA ligi da dobijemo i da probamo od ovih derbi mečeva, to su znači mečevi protiv Zvezde budućnosti, pričali smo o tome, i CD Vita Olimpije koja se budi, koja je sve bolja. U ABA ligi oni imaju imaju samo dva poraza. Evo sad su startovali prvom pobedom u Eurokupu i to su razbili su Ulm. Tako da moramo da shvatimo da je ABA liga za nas mnogo bitnije takmičenje. Tako da, pod hitom moramo, evo sad i petak, kasno uveče kad mi imamo snimamo, sutra će biti subota, ti ćeš to u subotu vjerojatno montirati i pustiti. Mi u nedelju igramo u Ljubljani mnogo bitnu utakmicu, mi nemamo vremena sad previše da se bakćemo s ovom utakmicom. Ova utakmica mora se analizirati brzo i vjerojatno to obavljeno u smislu ovih grešaka i to da se to jasno ukaže na to i da se to i otkloni. Mi moramo u ABA ligi da dobijemo sve utakmice, ove uslovno rečeno male utakmice i ovih šest derbija protiv Zvezde, budućnosti i CD Vita Olimpije koja je sve bolja, koja je evo u ABA ligi ima i ovako dobar skor, ima samo dva poraza, a u Eurokupu je sad i zabeležio i prvu pobedu i to je razbila Ulm. 30-ak razlike, vraćaju se i Dragić, kompletiraju se, da probamo u tih šest utakmica da ostvarimo što bolji skor. Već imamo jedan poraz protiv Zvezde, imamo i pobedu protiv budućnosti i bilo bi fenomenalno kad bi sad zabeležio Ljubljani pobedu, drugu pobedu, da imamo 2-1 posle ovog prvog kruga i da u vodu preostale tamo tri utakmice do kraja napravimo makar još 2-1, da tu makar napravimo 4-2 i da probamo da osvojimo prvo mesto u ligaškom delu. Znači, jako bitna utakmica u Ljubljani i ukoliko tu utakmicu u Ljubljani dobijemo, bit će sve okej. Ne smemo da Euroligu i plasman među 8 u Euroligi stavimo kao naš primaran cilj, jer to nije realno, bez obzira na sve. I da smo dobili ove jednu, dve utakmice protiv Valencije i Zvezde, bilo bi jako teško očekivati da mi budemo gore na kraju među 8. Tako da, obavezno sve snage usmeriti se ovo u Ljubljani dobije, jako nezgodno gostovanje, u nezgodnom trenutku, rekao bih, za nas, a u pozitivnom momentumu po CD Vita Olimpiju, znamo i sami da tradicionalno tamo imamo problema, tako da samo da dobijemo utakmicu u Ljubljani, bit će to okej, okay. Mi ćemo se onda vratiti, da zadržimo to prvo mesto u ovoj ABA ligi, da sačekamo taj revanš sa Zvezdom u ABA ligi, a što se tiče Euro lige, o tom potom. Znači, samo da prođe ova Ljubljana kako treba. Ne budemo li u Ljubljani pobedili,
ukoliko tamo se izgubi, to je onda već jedna teška kriza i onda vidjet ćemo. Onda pričat ćemo o tom potom da sad ne periodiciramo u tom negativnom smislu. Ali evo da se nadamo da ćemo pobediti u Ljubljani i evo, to je sve što bi mogo da kažem o ovome što dolazi. U tom jednom delu se ne bih složio s tobom. Ne mislim da će ta pobjeda u Ljubljani, potencijalna pobjeda, mnogo da nas vrati ukoliko se ne vidi neka malo ozbiljnija promjena. Šta govorim? Znači, ako mi odemo u Ljubljanu i pobedimo 100 prema 99, nisam siguran da, mislim, mi ćemo dobiti rezultatski, ali nismo ništa specijalno uradili. Mislim da nešto, po mom mišljenju, mora nešto se uradi u timu. Da li negde da se preseče? Ja znam, ne govorim da treba neko da se dovodi zato što ne znam koliko se ima para i verovatno se više nema, ali neki igrači možda ne bi trebalo da su tu. Možda bi tako neka reakcija njih trgnula. Možda se oni osjećaju da su previše tu bezbedni, uljuljkani, nekako to kao u ABA ligi lagano dobijaju, pa kao Euroligu tamo vamo, igramo tu pred 20.000 navijača, super nam je. Nisam siguran da može samo pobjeda da nas vrati, mislim da je potrebno nešto više. Mislim da je pogrešan moment za to, da to sigurno se neće sad desiti. Mi imamo tanak roster sada, čekamo dva igrača da se vrate iz povreda, posebno Avramović. Mada, kažem, i Baša Koprica je jako bitan. Jako bitan je zbog Lesora, jer nama se Lesor juče totalno izmorio i drugom prvenu nije bio ni približno tako dobar kao u prvom. A da je on imao mogućnosti da bude zamenjen 5 ili 10 minuta sa Balšom Koprivicom, to bi onda bilo druga priča. A ja se čuo, izvini, ali mi smo doveli pojačanje koje bi trebalo da pomogne Lesoru, a nešto baš i nije se desilo to. Pa jesmo doveli, ali to pojačanje je dovedeno, kako se zove, on po konstituciji nije takav da može da on je više, ne više, on je četvorko, nije uopšte petica. Yes. Dobro, Željko nekad igra i bez petice to, ali nije on taj koji može da pomogne Lesoru kao što možda mu pomogne Balša Koprivica. Tako da, pogrešan je moment za bilo uskraćivanje, zahvaljivanje bilo kome iz ekipe, mislim da to sigurno se neće desiti, jer nemoj zaboraviti, igramo u nedelju u Ljubljani, pa igramo utorak u Vilerbanu, ja ne znam, ja verujem da mi idemo produžavamo tamo, nećemo se ni vraćati, ili ne, u sredu igra, ne znam, mislim, ali u svakom slučaju imamo jako puno utakmica, imamo sada Ljubljanu, pa imamo dupli program u Euroligi. Imamo Asvel i onda nam u petak dolazi, da, igram utorak, igram sa Asvelom, u petak nam dolazi Asvel, Efes, vidi mene, Asvel, spojio sam, tako da, i onda posle toga imamo ponovo ABA ligu. Tako da, toliko je gust raspored, imamo 4 utakmice, znači za 8 dana i to, tako da ja, sigurno to neće biti. Moramo da izguramo ovako kako, znači moramo da izguramo do nove godine. Znači do Bajerna tamo 29. i to da izguramo i onda ćemo da vidimo šta je kako dalje. Ali ne isključujem, pogotovo kad se vrati Avramović i Balša Koprivica, ne isključujem mogućnost da se nekome zahvalim. Moguće da se to desi, ali ne sada. Fudbal. Nažalost, tužne vesti iz fudbala. U saobraćajnoj nesreći poginuo je bivši fudbaler i trener Partizana Miodrag Ješić. Eto, ja da kažem kao neki iz srednje generacije, više ne spadam u mlađu. Pamtim Ješića pre svega kao trenera Partizana i onako pamtim ga da je bilo je tu uvijek neki čark između njega i navijača, onako je uvijek tu bilo nekih sporadičnih situacija, međutim, mislim da onako nikada nije neko mogao da mu zameri to da je on veliki partizanovac i da je stvarno onako sve što je bilo u njegovoj moći uvijek davao za klub. Takav je bar bio moj utisak kada sam to pratio. Čuo, ti si sigurno mnogo bolje poznavao Ješića. Eto, prepuštam tebi reći. Jeste, ja sam ga poznavao i lično, a i naravno pratio sam ga i kao igrača, još dok igra u Partizanu, i u dva navrate bio igrač Partizana, iz početka 80-ih, a onda je se vratio u klub i bio iz kraja 80-ih član Partizana, a i u dva navrate bio trener Partizana. Prvi put početkom ovog veka, u onoj sezoni 1999-2000, a posle bio u sezoni 2006-2007. Tuga je velika. Znači, taj čovjek stvarno nije imao sreće u životu. Znači, on dolazi iz jedne jako poštene i siromašne familije. Sve što je u životu napravio je svojim nogama i rukama, svojim fudbalskim umećem i znanjem. Jako skroman čovjek je bio, iza svega pošten onako. I život uopšte nije mazio.
probio se kako je znao i umeo i dok je bio igrač i dok je bio trener, doživio je ličnu tragediju pre 20 godina, sad ne znam tačno koja godina bila, ćerka mu je poginula u saobraćaju nesreći u Beogradu sa 19 godina. Verovatno sad posle njegove pogibije su se verovatno pojavile ponovo ti neki članci na tu temu i onda je tako je to skončao svoj život u toj saobraćaju nesreći. Stvarno sam tužan jer ga pamtim kao jednog velikog borca i jednog jako velikog partizanovca koji je bio izuzetno zahvalan klubski igrač, a uspio da zabeleži i reprezentativne nastupe. Tako da je tuga velika i saučešće veliko njegovim najbližima, u porodici. I eto, taj dan jučerašnji, taj četvrtak je stvarno jako baš bio tužan. Nakon njegove smrti saznali smo i za smrt Nedeljka Kostića, koji je bio direktor omladinske škole Partizana, tako da je jučerašnji dan baš onako bio crno. I eto, to je baš onako obeležilo i jučerašnji dan i vjerojatno naredne dane kada su pitanje navijači Partizana. Kada je fudbal u pitanju sa neke vedrije strane, treba istaći sigurno produženje ugovora Natha. To je samo još jedna potvrda da se on jako dobro osjeća ovde i da je dobro prihvaćen. Znači, kad je on u pitanju, a da Partizanu te kako trebaju neko kao što je Natho, tako da to je ovako jedna svakako pozitivna vest. I istako bih još jednu pozitivnu vest, a to je triumfalan završetak sezone naše omladinske ekipe. Omladinci Partizana su posle jednog promenjivog starta u omladinskoj ligi Srbije, gde je bilo i pobeda, poraza, pobeda, zabeležili tu pobedu u derbiju tamo i u 6. i 7. kolu. Pobedili su Crvenu zvezdu kao gosti sa 3-1 i nakon toga su zaređali seriju od, ne znam, mislim, desetak pobeda za redom. I evo u sredu su u posljednjem jesenjem kolu savladali i Voždovac, 1-0 gore na Telopiku. Tako da, pred nastavak sezone koji će uslediti u martu, imaju 8 bodova prednosti nad Kragujevačkim Radničkim i 9 bodova prednosti nad Crvenom zvezdom, s tim što Zvezda ima jednu zaostalu utakmicu. Dakle, u najgorem slučaju imaćemo 6 i 8 bodova prednosti nad najbližim ekipama pred početak prolećnog dela sezone i to je jako ovako interesantno i mislim da mi jači Partizana trebali da isprate malo i našu omladinsku ekipu, jer prvak omladinske lige Srbije ide u Ligu šampiona i to, nažalost, u prethodnim godinama kad postoji ta omladinska liga šampiona, nikad nije interesovao Partizan jer nikad nije bio učesnik te lige, ali evo, pruža se situacija da osvoji titulu i velike su čak realne i velike šanse da se to uradi, tako da ćemo pratiti na proleće i rezultate omladinaca Partizana iz kola u kola. Svaka čast, eto nekih lepih vesti. Eto, ono što bih ja dodao, dakle, to još nismo sigurni da je 100% gotovo, ali pisalo se svuda da bi Ricardo trebalo da dobije srpski pasoš. Ajde da kažemo da će se to u nekom periodu rešiti, da pretpostavimo da je ta informacija tačna. Onda ću to nama otvara još jedno mesto, jel tako? Da možda lakše možemo da pronađemo nekog igrača koji bi počeo tim koji ne mora da ima srpski pasoš. Apsolutno. Apsolutno, Ricardo je neko... Ricardo je neko ko je naš jedan najbitnijih igrača, koji će sigurno i toko proleće sezone biti kod nas. Verujem da postoje realne šanse da to bude i od leta i nadalje, kada startujemo u Evropi, tako da to bi bilo sjajno. Ja mislim čak da Ricardo sigurno ispunjava uslove, on je njegov drugi mandat u Partizanu, mislim da je već sastavio negde 3 godine boravka ovde, ako ne i više, tako da to znamo svi da zakonski uslov ima. Kada ga ispunio Bibras Natko, zašto si tim pre ga ispunio Ricardo, tako da je to vrlo realna i moguća priča i mnogo bi nam značilo. Jasno, slažem se i onako. Eto, vidjet ćemo. Bliži se kraju to svjetsko prvenstvo, pa da nešto krene da se dešava i u klubskom futbalu. Mislim da je ovo posljednji ili možda preposljednji naš podcast u kome nemamo nekih konkretnih stvari iz fudbala aktuelnih, jer već sledeći tamo od 18. se ekipa okuplja, merenja su i onda kreću 20. 21. kreću pripreme, tako da ćemo već onda od onog narednog ili drugog podcasta imati konkretne stvari da komentarišemo kada je u pitanju fudbalski klub. Eto,
Mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam puno na gledanju, obavezno ne zaboravite da lajkujete video, da se subscribeujete na kanal i vidimo se sledeće nedelje. Veliki pozdrav! Vidimo se. Ćao, čao! O Partizane, bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu, moj Partizane.